Ovaj putni pravac do sada je bio neuslovan i nebezbedan za saobraćaj. Izgradnjom kružne raskrsnice podići će se nivo bezbednosti saobraćaja, što je jedan od preduslova dolaska stranih investitora u ovu industrijsku zonu, kao što je na primjer švedska kompanija IKEA. Izjavio je prilikom obilaska radova na izgradnji kružne raskrsnice kod Novih Banovaca direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević. Ova kružna raskrsnica koja se ovde pravi, to je 5 izlaznih krakova, izlaz je na autoput E75 Beograd-Novi Sad i povezuje i na lokalnom je putu koji povezuje Nove Banovce i Batajnicu. Kao što vidite, ovde je ova firma IMAX koja je napravila prvih 10.000 kvadrata, sada ide druga faza od 7.000 kvadrata i postoji još potencijalnih investitora za neki 100.000 kvadrata magacinskog prostora. Tako da, ako sve to saberemo i uzmemo u obzir, i IKEA-u kao što sam napomenuo, to će stvarno biti ogromna frekvencija saobraćaja i ovo smo smatrali da je neophodno da se uradi da bi se sve to ostvarilo. Ali još jednom bih ponovio da osim toga na prvom mestu nam je bila bezbednost saobraćaja i lokalnog stanovništva koje ide i gravitira ka Batajnici i Beogradu i Novom Sadu. Vrednost investicije je oko 25 miliona dinara bez PDV-a, a rok za izvršenje radova je 75 kalendarskih dana. Izvršena su sva potrebna proširenja raskrsnice i trenutno se vrši rasipanje kamenog materijala. Postavljeni su novi ivičnjaci koji formiraju konturu kružne raskrsnice, a postavit će se i autobuske niše za autobuska stajališta. Vrši se i iskop kanala za prihvat atmosferskih voda. Predstoji polaganje elektrokablova za javnu rasvetu, koja je takođe u planu da se postavi.